Na imanju Miroslava Gabrića u Bačkim vinogradima kod Subotice ojarilo se već 30% od 700 koza, a ojagnjelo se više od 50% od 1500 ovaca. Kod Ildefransa prosek je 2 jagnjeta po ovci, a kod Virtemberga 1,7. Ipak Gabrić je, kaže, ove godine najviše zadovoljan britanskim mlečnim ovcama. Ovo je se njima drugo jagnjenje, sad polako pokazuju njihove predispozicije, kako u plodnosti, tako i u mlečnosti. Kao što vidite, svaka ovca ima 2, 3 i 4 jagnjeta. Treće jagnjenje će da se pokaže ono baš pravo. Tu bi trebalo biti 3, 4 jagnjeta kod svih ovaca. A videli ste i mlečnost kakva je. Znači ovca bez problema 3, 4 jagnjeta ima pod sobom. A ko imaju dvojke, od njih se izmuze još plus litra i po mleka do 2 nakon jagnjati. Jagnjad ove rase na Gabrićevoj farmi stara su od nedelju do mesec dana i kod svih je dnevni prirast odličan, barem 200 do 250 grama. Zbog toga, ali i zbog svih ostalih karakteristika britanskih mlečnih ovaca, Miroslav je odlučio da žensku jagnjad ne prodaje, već da i dalje širi ovo lepo stado na krajnjem severu naše zemlje. Uvnića će biti za prodaju, a cena će se formirati zavisno od toga da li je kupac pojedinac ili ovčarsko udruženje. Ove godine test godina s ovim ovcama, da vidimo kako će pokazati svoje predispozicije. Znači, sadašnja situacija je super, znači zadovoljni smo maksimalno, tako da ćemo vidjeti sad na jesen kada budemo automatski, kada bude treće jagnjenje, onda ćemo automatski odlučivati momentalno jagnjad, pa ćemo ići na mužu mleka, a sada s ovim načinom nekih 200 litara mleka možemo da izmuzemo od ovih ovaca i pored jagnjade. Tako se nadamo, znači na jesen, kad bude treće jagnjenje, nekih 300 do 350 litara mleka da bi dobili po jednom grlu. Na ovako velikoj farmi uvek ima mnogo posla i svi vredno rade. Ovih dana, osim jagnjenja, u toku je još jedan veoma važan ovčarski posao. Danas, evo, u vreme naše posete imate i goste koji šišaju ovce. Kako pa da, vidjeli ste da i kraju, da? Šišači počeli su pre 3 dana da šišaju ovce, tako da neke 7 dana će biti to završeno i onda krećemo ponovni ciklus. Kako oni naplaćaju ovde taj posao? Pa mi radimo tradicionalno, u skladu sa organskom proizvodnjom, znači radimo sa makazama. Vunu ne prodajemo, nego faktički menjamo je za njihovu uslugu. Znači njihova usluga je šišanje, a za to mi dajemo vunu. Još mnogo je velikih i važnih planova i snova koje ovaj farmer polako ostvaruje. Za nekoliko meseci počeće sa izgradnjom još jednog savremenog objekta za njegovo stado ovaca. On će biti napravljen po svim standardima Evropske unije za organsku proizvodnju, poput objekta za koze koji smo vam prikazali pre nekoliko meseci. Uz to, na jesen možemo da očekujemo i ovčiji program iz Gabrićeve mlekare Jelena, a kozi već u narednih mesec dana. Ali ni to nije sve. Sada radimo meleženje Wittenberg ovaca sa ovnovima britanske mlečne ovce, tako da svake godine mi računamo neki 500 do 1000 grla nove generacije da ostavimo na farmi za mužu. Idemo ka onom cilju, naravno idemo ka cilju koji sam rekao pre par godina, od 10.000 ovaca do 2017. godine.